tri grupe ovde sa ovog sprata. Koliko će ukupno da bude deca ovde? Imamo od septembra, kao i prošle godine, 12 vaspitnih grupa na celodnevnom boravku i jednu grupu na poludnevnom boravku. 315 deteta i ne znam, oko 30-ak deteta na poludnevnom boravku. To je otprilike isti broj kao i prošle godine. A ukupno dece? Kao što sam vam rekla, 12 vaspitnih grupa, oko 315 deteta na celodnevnom boravku. A, tako, da. I na poludnevnom boravku 26, mislim, oko 30. Da. Okej, okay. Tamo beše pravo. Ovo. Kad su pravili zgradu, ima dosta prostora koje nije korišćeno bilo. Sad na ovakav način ćete da iskoristite više prostora. Sad ću pita majstora, šefa, koliko je ovo. A šta, tu je farbano pa zabranjeno? Nije farbano, tu je kuhinja dole i ovo je na spratu kuhinja. A kažete mi... Pošto servirike nisu bile tu i... Hoćete li na kraju ono sanitarno da sve... Naravno, to ćemo već u toku sutrašnjeg dana da se urade dezinfekcije pomoćno osoblje. Da, dezinfekciju kompletno sve. Kada vaspitači budu izašli iz vrtića, u popodnevnoj smeni ostaje pomoćno osoblje koje će sve da dezinfikuje, naravno i podove i sve površine. Isto i od 1. septembra kada budu krenuli opet pomoćno osoblje radi na dezinfekciji površina stolova u sobama, kao i dezinfekcija polova. I kažem vam, za 1. septembar sve će biti spremno. Odlično. Dobro. Baš mi je drago. Dobar dan, srećan rad. Dobar dan. Boga mi, ima tu mnogo posla. Imamo, da, dosta. Selidba. Su tu rena da spravi tako dješeno. Pa za dva dana ovo će razavršiti ovo. Uspjet ćemo. Da, i svaki godin i sada ćemo. Koristite ovo maksimalno, ovu salu. Da. Imate li rekvizite one? U ovom prostoru borave deca pripremnih grupa na celodnevnom boravku. A je li imate, ja ću temu neko da radim, je li imate neke obavezne, da tako kažem, časove kad se radi fizičko? Da, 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 organizujemo aktivnosti sa decom svakodnevno. Radimo projektno, radimo po novim osnovama programa godine izleta. Na početku sa vaspitačem sa detom se dogovaraju, odnosno prate dete interesovanja, pa na osnovu toga sa detom zajedno dolaze. Mi ćemo da radimo temu baš oko toga. Dobro. Deca i... Trenutno su i vaspitači iz Zoom tima iz vrtića Lane na... Trenutno prate obuku u Novom Sadu, sutra idu, mislim, Zemun. Tako da sve ono što oni čuju i sve one obuke, sve što prođu, prenosit će znanje i nama, tako da mi smo zvanično vrtić Prvomajski Svetozar. Hvala vam lepo. 2022. Čekam me. Bili ste dobar domaćin. Hvala i vam.